Sumiram, ima otprilike nekih 5 tema koje su u različitim preskonferencijama pokrenuli, a volila bih zarad javnosti da odgovorim na svih 5 tema. Prva tema je razrešenje mene kao predsednika Narodne skupštine Republike Srbije, zahtev za razrešenje predsednice Narodne skupštine Republike Srbije je predat sa 41 potpisom i koliko sam razumela, osnovna stvar koju mi zameraju je to što nismo imali raspravu o predlogu budžeta za 2025. godinu u plenumu, kao i raspravu o svim pratećim zakonima.